Pozdrav gamere, evo nas ponovo u moje preživljavanje sa vama i napred vi gledate 5. epizodu moga preživljavanja. Kao što vidite, u prošloj epizodi smo završili kuću, ali nismo prozore stavili. Sada idemo da skupljamo pjesak. Idemo skupljamo pjesak sada. Ovako fino trnulata zatrinu. Ja sam njemu dimao pjeska. Evo ga ovdje, pogledajte koji je pjesak. Za prozora ubio se. Sad nemam lopate, ja mislim. Nemam lopate. Ne vezi. Sa kamenom. Nije sa kamenom, s vonom ću. Da kupim pjesak. Ovdje ima dovoljno pjeska za moje prozore. Eno prasjenceta tamo. U prošloj epizodi, to je 4. mi zvuk nije baš bio dobar, rekao sam, promukao sam malo. Ali sada je sve na svome mjestu. Koliko sam skup pjeska, stante s tim ovdje. Pjesak da vidimo koliko sam skupio. Tako idemo. Ajde još ovaj red, ja mislim da će to biti dosta. Ma napravit ćemo ni tanki prozor, nećemo ni debeli. Dosta je. Dosta je. Kuća baš lijepo izgleda, napravit ćemo i krov lijep. Ono sam ovak bude ravno. Da snimio krevet ovdje kad sam već u kući. Gdje ću staviti krevet sad? Pa da snimimo pećnicu, ajde brzo. Pećnicu ću staviti ovdje. Evo ga, ajde brzo. Bakli moram napraviti. Ajde, vamo brže. Daj ugalj ovo. Ajde, stavit ću ovak. Tamo 4 bakle. Evo ga. Tako. Baš je dobar ovaj tepih. Zeleni. Baš moćno izgleda. Sad, dok mi čekamo da se ovaj pjesak šta već rodi, ne znam, isprži šta ne isprži sigurno, ne znam, dok se istopi, stan, treba još, stvarno ne treba, koliko imam mi imam, ja dovoljno hrane imam, a daj da i ovo ubijem princu, stvarno neću, daj da napravim već, dok sam ovdje da ograd s tim, da zatvorim koju svinju. Ili neku drugu životinju. Evo ovako ovdje ću da napravim. Stanite da pokosim ovu. I ovako ovdje za kuće. Ne, zajde ovdje ću. Ovo će povrće da bude. Evo iza kuće, ne znam, baš sad razmišljam. A iza kuće, pošto je veliki prostor. Ili ovdje, ne znam šta da radim. Vidite kako ono je uredno ovdje. Ću morat sad da napravim stepenice betonske. Ovdje je mač kopanja zemlje. Da vidim šta imam ovdje. Crafting table stavim. Evo ga. Stepenice moja. Ajde uzet ću 8 komada. Tako, ajde stavit ću ovu. Ovako baš izgleda. Onako, okej. Tako. Baš cool izgleda. Izgleda baš cool. Ajde vidim koliko se pijeska istopilo. Tamo. Sad vidim. Ovako. Imam 32 prozorčića. Ja sad će biti dovoljno. A možda i ne, ko zna. Evo ga, kućica je gotova iznutra. I kućica gotova. Sam sve stavio tako jesam.
Ne treba. Sada imam koček, imam 2. Njih ću ovako da stavim ovdje. Pogledajte kako izgleda krevet. To me nervira, vidi. Da ga sušim, ponovo stavim. Će li biti isto? Hoće. Daj bre, opet. Ne znam se. Eto, jedino postavljamo što ne treba. Naša nova kuća. I sad ću da im... Šta da uzmemo imamo? Ja imamo... Dobro. Imamo ovoga. Trebamo da napravim štapiće. Od štapića ogradicu. Od ogradice i kokošinjac. I tako. Ja ne brbljam sad. Ja nisam zemlju uzeo. Stante. Evo ga zemlja. Evo ako, tu ću da ovdje. Da sve stavim da bude ravno. Ajde da ovdje ovak. Vidi ovo što me ova trava nervira. Vidi ovo. Nemam zemlje. O, šta sad radim? Daj Bož da još ima zemlja. Štek. Ima jedan čitav. Evo ga. Trava me znači nervira. Jer ga trava mora da bude. Da nema travi ne bi bilo ni sjemena. A da nema sjemena ne bi mogli privući kokoške. Tako. Sve je vezano uvijek cijelo za drugo. Pada noć. Pa da idemo da prespavamo. Kako lijep zalazak sunca. Imamo zalazak sunca da vidimo. Oho, predivna slika. Sada krevet. Idemo da pojkimo. Ne znam šta to znači, ali nema veze. Tako. I sad ću da ogradim. Tako, baš veliki kokošinjac. Vidiš, falim još. Fali. Ne pjevu sad ovdje. Znam da ružno pjevam. Ali, nema veze. Mislim da je ovo dovoljno. Bilo bi dobro da je dovoljno. Ne tamo. Evo ovako. Vidi, tačno sam stavio. I ovdje ovako ulazi. Za kokošinjac, a malo ću za krave da napravim. U produžetku. Ne, jel ću ovo za krave? Što je veći. Evo je neka koške odmah. Tako. Sada, nisam još napravio ograde. Štapića ograd. Ne, vidiš, sam zajevo, htio sam opet štapiće da napravim. 20, imam šta mogu još odgledam ovdje. Tako. Još 2 ogradice. Mislim će biti tamo, mi stvar neće. Opa, jedno jaje. Beži bre, svinjo. Pogledaj taj repić svinje. Beži bre. Beži. Tako usklam se s puta. Još 13. Tamo on da zatvorimo u jednu. Tamo on se namjesla. Šta je ovo? Svinje. Vidiš, pio sam špade ovdje. Ne znam zašto. Nemam hrane. Sad sam htio da stavljam drveta. Imamo ovog.
tako. Tako. Vidi ovo što pada FPS, ne znam šta mu bi. Ogradica jedna. Ovo ima što jedan. FPS mi nešto pada. Šta je ovo? Ne znam šta je. Nešto mi baš krenulo lagat. Puno lagao. Lagao prestave lag. Ne znam šta radim. Ne volim ovaj lag. Nikako. Kad puno laga ja epizodu brzo završim. A ja ću baciti ovo ovdje. Opa! Jedna kokoška. Ne znam zašto laga. Ne znam. Koji je problem? Znaš li ti koji je problem, a? Jel? Pogledajte sam facu kako izgleda. To lice. To lice pogledajte. Tu facu. Face. Crveno oko. Pogledajte kako ima bijele zube. Opa, da sam vjerojatno ne igrao, a ne o face, da pričamo i o zubima. Sad jaja, normalno. Imamo i drveta. Mislim da će ovo biti dovoljno, ali ne. Ajde idemo da. Ne imam ništa posijano. Sad ću morati da posijem. Morat ću drvo, imam sjekiru, imam ovu. Slaba je puno. Ne znam zašto lagao. Ja epizodu brzo završim kad lagao. Ne znam šta je, koji je problem. Evo kokoške da stvorim ovo. Tako, ljudi, mislim da ću ovu epizodu, najkraća epizoda da bude na mome kanalu na preživljavanju stvarima, jedna epizoda gdje mali glumi Srbijana. Ljudi, ne znam šta reći, koju poruku poslati. Pogledajte taj plošt, a ne znam zašto mi lagao. Koji je problem? Ljudi, izgleda da ću ovdje da završim svoju epizodu. Svoju 5. epizodu. Ljudi, ne znam šta da vam reknem, ali morat ću da završim svoju epizodu, ali nema veze. Lagao nešto, ne znam, FPS 10. Sad je 10 ovdje, 11, 12. Dođe nekad i do 8, ne znam zašto. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ovo je najkraća epizoda na moj kanalu, a vi lajkujte, subscribeujte, to jest preplatite na moj kanal, što pišem u opisu stalno dole. U opisu videa ćete naći moju Facebook stranicu od moga kanala. I tu bacite koji like, komentaršte i vidimo sljedeću